Poštovani slušalci i gledalci, dobrodošli u 59. epizodu. Ja sam, kao i do sad, vaš domaćin Ivan Minić, a moj današnji gost je moj dragi prijatelj i kolega Radomir Bast. Dobar dan. Radomire Bastu mnogi od vas verovatno prepoznaju kao direktora jedne firme koja je vidljivija i najozbiljnija SEO agencija u zemlji. Takođe i kao predavača iz te i sličnih oblasti gde se profilisao prethodnih, pa sad već skoro desetak godina. A takođe neki možda znaju, a neki možda i ne znaju, da je Radomir jedan od osnivača nekada omiljenog sajta i profila na društvenim mrežama za mušku populaciju ovih nekih naših godina. I žensku dobro. Ovo je Tarzanije. Kako uopšte, mislim, tvoj ulazak u SEO počinje pre osnivanja tvoje firme i svega toga, ali kako ti uopšte dolaziš u tu priču? Ono, čime se ti bavio, šta ti je bio prvi posao? Da, pa priča je solidno suluda. Meni je prvi posao posle faksa bio uvoženje čelika u Srbiju. Znači, radio za jednu malu firmu iz Novog Sada koja je bukvalno radila tendere za NIS, Nov Kabel, uvozile su se ono stotine tona čeličnih cevi, užadi i gluposti i bukvalno ja sam bio jedina osoba u firmi koja je pričala engleski. A tad je moj engleski bio užasan. Ali mislim, s obzirom na osobe s kojima se komuniciralo, uglavnom se uvozilo iz Kine, to je bilo sasvim okej. Okay. Pored jel te komunikacije nalaženja tih partnera ili dobavljača, ja sam začuđujuće vodio deo knjiga, to jest radio sam knjigu izlaznih računa, ja osoba koja je položila računovodstvo na višoj poslovnoj 13. put. Tako da, to je bio neki prvi početak, mislim da je bio nešto manje od dve godine i onda uletala svetska ekonomska kriza. Pale su porudžbine i naravno ljudi su odlučili da smanje troškove u firmi i da otpuste jedinu osobu koja priča engleski u firmi koja se bavi uvozom. Što je strava, zato što je moj sadašnji kolega Bogunović, jel te suosnivač Fordoca, u tom trenutku radio za Dejan SEO, australijsku firmu sa kancelarijom u tom trenutku Indiji. I njima je trebao neko ko zna internet i priča engleski. I bukvalno bio sam nezaposlen 14 dana fazon. Pozvali su me na razgovor i par dana posle toga javili da sam dobio posao i onda smo putovali tipa godinu dana za Indiju. Svaki dan. Ali to je bio ulaz u SEO, s tim što je opet suluda situacija. Ja se baš ne zalažem za visoko obrazovanje jer realno promenio za sada 5 ili 6 firmi, niko me nikad nije pitao šta sam završio. U toj firmi, mislim, viša poslovna škola je realno sranje. Mislim, sranje. Škola je kao škola, super, dobio sam neku diplomu, ali dva ispita na tom faksu su meni definisala moj poslovni život. Prvi je bio to računovodstvo gde sam realno radio pola računovodstva u Service Importu, toj maloj firmi. A drugi je web dizajn koji sam položio sa šesticom iz prvog puta, iako nisam nikad otvorio bilo kakvu knjigu ili nešto. To što sam ja položio web dizajn je meni dalo prednost u Dejan SEO, zašto sam ja bio drugi lik u firmi koji zna HTML. I to me izdefinisalo kao technical SEO, a što je danas od mene napravilo vrhunskog search engine optimizacije stručnjaka u našoj dragoj državi ili eventualno regionu. Dejan SEO se već jako dugo provlači, to je vrlo onako stara, velika i ozbiljna priča. U pitanju je naš čovek koji je otišao tamo i na globalu je možda jedan od najvidljivijih ljudi u toj priči. Dejan je super lik generalno i Dejan je naučnik. On, mislim, Dejan SEO je napredovao i dalje super firma, zato što su oko njega ljudi koji su biznismeni. On čovjek voli SEO, voli da provoli kako nešto radi i njegova testiranja, analize i zaključci su gomilu stvari u industriji izdefinisali. Mislim, 4 od 4 su osnivača Fordoca su radili u Dejan SEO u nekom trenutku, stvari radili smo svi zajedno u jednom trenutku. Tako da,
Bukvalno to što sam naučio SEO mogu da zahvalim Dejanu. I generalno i dan danas i njegovi blog postovi i razne stvari i predavanja su ekstremno interesantni, jer upravo taj način na koji on secira to uopšte nije klasičan pristup svemu tome, već baš kao što si sad rekao, ono, inženjerski naučni pristup svemu tome, gde onako postupno ostaviš emocije sa strane, uzmeš i seciraš gomilu nekakvih podataka, doneseš zaključke i to radi, jer sa druge strane isto nekakav robot koji nema emocije, koji radi bazirano na nekim brojevima. Koliko god Google algoritam bio pametan, i dalje to samo glupi algoritam. Kako je izgledao taj rad u Dejan SEO? Šta je, da kažem, prvi trenutak, ono, ulaziš u celu priču, znaš HTML, znaš engleski, radio si s Kinom, ludilo, idemo. Kako izgleda, ono, kao tvoj ulazak u celu priču i šta se u tom trenutku dešava, jer bih volao da napravimo neku paralelu kako se SEO menjao kroz vreme. Pa prvo, što se tiče samih tehnika SEO-a, to, mislim, SEO je generalno mlada industrija, ali je veoma agresivno, bar zato što se menja konstantno. Znači, linkovi koje smo mi pravili u nekom trenutku bi sada sigurno doveli sajt do penala, zato što u SEO svetu imamo dva neprijatelja, to su developeri i Indijci. Developeri zato što da bi sebi uštedili 3 sekunde usaru nama 6 meseci SEO kampanje, a Indijci zato što kada skontamo da je nešto ozbiljan ranking signal, nešto će nam pomoći da rangiramo naš sajt naspram konkurencije, to se koristi pametno, onako na kašičicu, da se to ne provali, i onda skontaju Indijci i ulete džonom. I razvale sve, i onda Google skonta da smo mi skontali, i onda se malo update-uje algoritam, zapuši se rupa, i onda moraš da tražiš novi način da budeš bolji od konkurencije. U tom trenutku linkovi su se pravili bukvalno kroz direktorijume, nalaženje sajta gde možeš brzinski da submituješ, i kroz razmene linkova. Znači, ti imaš sajt, ja imam sajt, ja imam klijenta, ti postaviš klijentov link na svoj sajt, a ja postavim link do tvog sajta kod mene, i onda je to neki 3-way exchange koji Google nije mogao da provali. Ali se trgovalo sa linkovima preko domain ranka, to jest page ranka, izvinjam se. Google-ove metrike koje nam je Google davao na izvolite preko toolbara u Chrome-u, i onda su kontrali da postoji celo tržište. Znači, za moj page rank 5 sajt ti meni daš 7, page rank 2 ili 3, i onda se vrtela ogromna količina keša, a realno svaki euro koji ode u SEO kampanju je euro koji ne ode u Google search kampanju. Samim tim, Google nas je prvo blokirao time što su sakrili tu metriku, i dalje ona postoji, ali jednostavno ne možemo dođemo do nje, i onda je počelo da se menja. Linkovi su počeli da prelaze u in-content, guest postovi koji danas posle 7 godina i dalje rade na isti način. Igra se promenila, ljudi koji su se prilagodili su se, Indijci koji nisu se prilagodili umrli su od gladi. U suštini, samo su stvari iz iteracije u iteraciju sve komplikovanije. Pa nisu toliko kompleksnije. Znači, i dalje ti, mislim, Google-ova mantra je šta je dobro za korisnika, dobro je za nas. Znači, ako imaš dovoljno dobro strukturiran sajt koji je brz, jasan za navigaciju običnom čoveku, je jasan za navigaciju i crawleru. Znači, taj deo se ne menja. Samo, ok, dodaju neke dodatne metrike, UX, vreme na stranici, scrollovanje. Mislim, sve to, ako si napravio dobar sajt koji stvarno funkcioniš onako kako si ti zamislio, to je već dobra stvar. Ono što se menja su tipovi linkova, ali i te stvari su bukvalno 6-7 godina guest postovi rade posao. Jer nisu fake. Znači, ja moram da napišem dobar tekst da bi ga neki webmaster objavio na svom blogu, tipa neka fashion ili travel blogerka koja nema svog sadržaja, i ti joj pošlješ strava tekst o ne znam, stvarima koje treba vidjeti u Sidneju, i daš joj dobre slike, naravno da će da objavi. I sad ona zna to, da smo mi to njoj poslali da bi mi dobili link našem klijentu, ali realno boli uvo, jer taj link ne košta ništa, niti smeta. Mislim, ja se sećam jedne situacije gde na sajtu na kome kao nismo prodavali objave, niti bilo šta slično, jedan naš zajednički prijatelj koji je gostovao ovde, jedno vreme radio kod tebe, pošalje tekst koji ja pročitam i kažem, dobro, ovde ima link za tobako industriju, ali ovaj tekst je toliko dobar da, mislim, je to potpuno prihvatljivo.
Da. Mislim, to je način da se dobiju dobri linkovi, a opet je realno prirodan način dobijanja linkova. E sad, to što mi možemo da manipulišemo anchor tekstovima, lokacijama, gde će taj link da vodi i tako dalje, to su već stvari koje ti pomažu da se malo diferenciraš od konkurencije. Ima različiti, ziliona različitih načina da se linkovi naprave. Neki od popularniji su bili u jednom trenutku scholarshipi. Da tvoj klijent, mislim klijent ti, nebitno ko, napravi stranicu, ne znam, dajemo stipendiju od 4000 eura random izabranom studentu na nekom univerzitetu. I to pošliš svim fakultetima i svi fakulteti izlistaju to na svom sajtu jer kao super, eto šansa. I svi ti sajtuju linkuju ka tvojoj stranici. I ti dobiješ 15.edu domena koji su generalno Strava i onda klijent ispadne slepac i stvarno ne da tu stipendiju. I još je gore, obriše tu stranicu i redirektuje na homepage, recimo. I to su, mislim, zbog takvih stvari, super tehnike link buildinga više nisu viable, ne rade posao. Zato što Google je početno penalizuje kada je skontao da to što se radi nije cool. I neki klinci su ostali bez 4000 eura. Da pojednostavimo, dakle, rangiranje na pretraživačima postoji sa jedne strane niz nekih kriterijuma koji se odnose na sam sajt, njegove karakteristike, brzinu učitavanja, kako funkcioniše sa mobilnim prenosnim uređajima, to je jedno, a sa druge strane, to o čemu sada najviše i pričamo i što je u suštini najveći deo posla, jer ovo se jednom uradi i tako tu i tamo malo se neka čačne kad nešto treba, a ovo drugo je kontinuirani proces, građenje relevantnih linkova ka našem sajtu i konkretno idealno ka nekakvim konkretnim unutrašnjim stranicama koje sadrže neke tipske informacije koje su bitne. Takozvani money page-evi. Mislim, opet, strategija za link building varira i ne možeš praviti samo linkove ka stranicama koje konvertuju i prave ti pare, nego moraš da praviš i ka blog postovima, ka home page-u, ka nekim second tier sadržajima, čisto da bi opet zadržao privid prirodnog. Jer over optimizacija postoji, Google je skonta. Naš posao je da oponašamo prirodan rast linkova koje sajt sa dobrim sadržajem dobija, kako bi ubedili Google da je klijent uverili, izvinjavam se, NLP, kako bi uverili Google da je baš naš klijent najveći autoritet u tome čime se bavi i kako bi posadili njega na prvu poziciju. Nekad to nije lako, Google konstantno menja stvari. Imali su situaciju gde je naš klijent po svim merljivim parametrima SEO bolji nego konkurent. Znači, po svemu što smo mogli, znači, više linkova, bolji linkovi, brži sajt, sve je bilo bolje. Google je odlučio da će konkurenta da zadrži na prvoj poziciji. I ne postoji način da ti to promeniš. Ljudi u SEO u koji ti prodaju, svi ste dobili bezbroj mailova za 3 meseca, prva pozicija, i to su bukvalno bullshiti. To može da se desi, ali niko ne sme da ti potpiše zato što nije sve do SEO. Znači, mi možemo da uradimo sve što treba, by the book, po budžetu, over deliverovati šta god, ali na kraju dana je to do Google-a, to je z Google-ovog algoritma, da skonta, uvaži i na kraju dana dobiješ tu poziciju koju juriš. Ono čime se vi primarno bavite, kao ciljnim tržištem, je global, Sjedinjene Države, Kanada, Australija i tako dalje. I pravila koje važe na tom tržištu su najčešće slična ovima lokalno, ali je mnogo teže postići rezultat jer je konkurencija neuporedivo veća, budžeti su neuporedivo veći i tako dalje. Dosta slučajeva ovde kada pričamo su lokalne priče gde, mislim, pozicionirati se za većinu stvari usko specifičnih na teritoriji Srbije je uglavnom piece of cake. Uglavnom, mislim, stvari koje prolaze ovde ne prolaze više napolju. Google neke od lokalnih algoritama nije još update-ovao, a druga stvar je što iz perspektive link buildinga spomenuo, znači imamo technical deo gde ti možda imaš 10 sajtova na prvoj stranici koje su otprilike iste brzine, istog UX-a, slične su. Ono što te razlikuje su na kraju broj linkova, kvalitet linkova, kako su te linkovi optimizovani ka tebi. U Srbiji nema unlimited broj sajtova. Znači, mi ne možemo da napravimo za klijenta 1000 sajtova, ako tu ne postoji 1000 sajtova, ako spremi dobija neki tekst. I to pravi veliku razliku, manji broj linkova, naravno, na domaćem tržištu da imaš 5 realnih konkurenata,
da, izlaktat ćeš se, naročito ako oni ne plaćaju ili ne znaju ni da postoji SEO kao grana digital marketinga, ali lakše jeste, nije uvek prelako. Jer ti pa ako hoćeš sad da se izlaktaš sa Infostudom za neki job sajt, bit će ti pakleno zašto oni postoje 10-15 godina, imaju ogroman autoritet, ono, ljudi više ne pretražuju oglasi za posao, nego idu direktno na Infostud. To je ono brand value koji ne može da se isfejkuje za 6 meseci. Tako da, lakše jeste, manje posla treba, realno i manje budžeta treba, ali nije uvek piece of cake. Jedna od stvari koje pominješ je da u nekim situacijama jedan od načina je da praviš dobar sadržaj, u nekim situacijama i vanserijski dobar sadržaj, sa ciljem da dobiješ nešto besplatno ili dobiješ po nekim uslovima koji su daleko povoljniji. Koliko je zapravo to teško? Pa, mi imamo nekih 40-ak content saradnika kojima je posao bukvalno da na mesečnom nivou izbace 1000 do 1300 tekstova koje će neko da objavi. To, ako je bullshit sadržaj, ljudi neće da objavi, čak i da im daš pare. Teško je napraviti dobar sadržaj, ali takav sadržaj svakako se ne šalješ nešto što si potrošio, ne znam, 4 nedelje pisanja, ne šalješ to da bi dobio jedan link. To će dobiješ na klijentovom sajtu i onda da kroz druge tehnike juriš sajtove koji će potencijalno da linkuju ka tome. S jedne strane imamo sadržaj koji se proizvodi za klijenta, a s druge strane imamo sadržaj koji se proizvodi da bi se slao webmasterima koji ima za cilj samo da napravi taj link ka klijentu ili eventualno ako je sajt baš dobar, da kroz taj link pošalje neki referral trafik. U kom trenutku krećete sa pričom sa Ford.com? Zašto osnivate svoju priču? I ono, uvek kad osnuješ svoju priču, a dolaziš iz već te industrije sa nekim iskustvom, uvek je to kao kako naći prve klijente, kako napraviti sistem održivim, na koji način ga onda skalirati, gde naći ljude koji ne postoje na tržištu. Da. To sa nepostojanjem ljudi na tržištu je činjenica. Znači, mislim da trenutno, lupit ću sa cifru, ali neka bude 60% SEO-ova koji rade u Srbiji, su ljudi koji su prošli kroz Ford.com. Jer nemaš odakle da ukradeš ljude. Znači, mi su naše ljude morali da obučavamo od nule. Bukvalno je uslov bio da znaš da koristiš kompinet i da ti je dobar engleski. Sad pomaže malo akademija sa tim. Ali počeli smo, mislim, kad se Ford.com zavrteo, ja već nisam bio u DNSEO. Prešao sam iz Novog Sada za BG u Fastbridge tadašnji. Sada Drive, jej. Kolege, mislim da je tipa Milica bila na porodi. Ne, jednostavno, družili smo se u Ford.com, nastavili smo se družiti posle. Neko uvek tipa dobije, cimate, ne znam, drugar kao je, treba mi pomoć, super, basta, zna tehnika, ali ja znam da napravim link, aj mi pomozi, dobili su neke pare, aj da ih razdelimo i tako dalje i tako dalje. Mi nismo tražili klijente. Znači, jednostavno, ljudi su nalazili nas što preko LinkedIna, što na preporuke. Imali smo šok koji bi fazon ubio svaki ono želju za preduzetništvom. Lik s kojim smo prvim krenuli da radimo iz Amerike, koji je kao slao tu neki posao. Par meseci strava i onda nas ispali za čak i sada solidno velike pare i samo nestane. I sad ti bi, ono, skenjar se, brate. Što bi radio ovo, ljudi nas varaju, neće da nadaju pare. Ali, jednostavno, to je ono životno iskustvo koje te nauči kako malo bolje da hendlaš sve, ali to te ljude ne sprečava da ti dan danas nasankaju i da ti plate za godinu i po ili ti ne plate nikada fazu. Kad kažeš, krenuli ste u to kao nešto što je part-time, ljudi vas cimaju, pa kao ajde napravimo nešto, pa... ali relativno brzo to nešto poraslo na nešto malo ozbiljnije. E pa, jeste. Prvo, dobri smo bili u tome čime se bavimo. Ljudi su dobijali vredno za pare koje su nam davali. Naši partneri iz Australije počeli su bukvalno njih dvojica i naš četvoro ovde, da bi oni sad bili firma sa 40+, mi 60+. Zaposlenih jednostavno,
Oni su radili Strava Sales, mi smo ovde mogli da deliveramo što god im je trebalo. Naravno, oni su kasnije hajrovali technical SEO-ove akaunte. Na početku su sve to radili mi. Super je njima, super nama. Naš kvalitet, mislim, kao Srbije, kao outsourcing sredine, je super dobar za cenu koja je mnogo jeftinija nego Zapad. Naravno, jeftiniji su Indosi, Pakistanci, Filipinci, možda čak ponekad i Ukrajinci, ali jednostavno imamo benefite dobrog engleskog i vrednih, pametnih ljudi, tako da bilo je umereno lako i njima i nama da rastemo. U kom trenutku zapošljavate prve ljude koji se on kao time bave full time? Ko su ti ljudi? Ne mogu da se setim da li je Dejan, Tamara ili Nataša bio prvi full time for dos zaposleni, ali je divna stvar što od Dejana, Tamara i Nataše, Nataša trenutno živi sad u Australiji, srećna je sa bebicama i sve ostalo, a Tamara i Dejan još uvijek rade sa nama. Jednostavno, količina posla je skočila toliko da fizički nije bilo moguće da nas četvoro pokrivamo i onda smo jednostavno krenuli da širimo scope koliko smo mogli da, ne scope u stvari, nego broj ljudi ko da bi to ispratio. Mislim, mi smo konstantno bili u zaostatku sa brojem zaposlenih na konto rasta partnera, jer teško je skalirati trenernu radnu snagu koju nemaš odakle da ukradeš, nego moraš da prođeš 3 do 5 meseci obuke kako bi ti ljudi postali dobri juniori koje od dan danas su na pozicijama SEO menadžera, marketing menadžera. Svi su oni prolazili bukvalno trening od nule i to veoma često direktno sa faksa. Tako da... Kad kažeš, ono, prolazili su nekakvu obuku, imali su svoj neki razvojni put, kako izgleda razvojni put neko ko se odluči da uđe u SEO? Pa sad iz naše perspektive mi smo ljude uglavnom obučavali za link building, jer to nam je bio glavni, mislim to nam je i dalje jedan od glavnih proizvoda koje prodajemo partnerima. To nije glamurozan posao. Znači link building je težak, rudarski posao. Nalazi prospekte, kontaktiraj, cimaj se, neko ti obeća da će objaviti tekst na objavi, nije sve, znači svaki posao gde nije sve do tebe je frustrirajući zato što uradio sve što treba da uradiš, ali na kraju dana nisi dobio rezultat koji treba i pošto se mi komitujemo partnerima na tačne cifre linkova koje poruče i slično, ljudi koji dobiju tasku moraju da deliveruju te cifre, i onda imaš dodatni pritisak, kraje meseca, tebi fali još par linkova i tako dalje i tako dalje. I lifetime link buildera nije uvek dugačak. Imali smo situacije gde ljudi se iscimaju, dobiju posao koji su jedva čekali, ono kao vuku nas za rukav da dođu uopšte na intervju i posle dve nedelje daju otkaz jer kao to nije ono što sam ja zamislio. Ja to iskreno razumem, jednostavno. Težak je posao, ali je odlična osnova za ostatak SEO-a, jer moraš da skontaš sadržaj, zašto ga pišeš, kako ga optimizuješ, zašto radiš linkove koje radiš i onda na tu bazu možeš da nadogradiš dalje tehnički deo, content i tako dalje i tako dalje. U kom trenutku krećete da razvijate ostale stvari u okviru firme? Znači, vi danas imate nekoliko alata, imate akademiju koja je super i za recruiting, tako a je. I za osposobljavanje ljudi koji posto mogu da rade i samostalno i kod drugih. Tako, tako je. Mislim, mi sad teorijski imamo 4 segmenta firme. Imamo naš, mislim, mi smo sad već skoro full digital agencija, skoro full zato što ne nudimo community management koji se ja zarekao da nikad nećemo da prodajemo, zato što sam ja radio godinu i po dana i to je posao koji ne želim da moje drage kolege rade. I ja sam se zarekao i... da. Znači, skoro full digital. Imamo drugi deo koji je white label, deo gde radimo sa partnerima. Imamo deo sa našim softverima, koji su inicijalno napravljeni kao in-house rešenja koje su nam podigla produktivnost nemerljivo i ulupali gomile para u to, koje se ne vraćaju još uvek, ali vratit će se. I kako se zove, četvrti segment je akademija. Mislim, ovo je, imali smo test klasu za bukvalno projekt, obuka se zove osnove SEO-a i praktični link building.
Znači ja predajem u DCI-u za njih 6,5 godina. To je super za ljude koji žele da dobiju teorijsko znanje, da razumiju šta je SEO, kako će neko probati da te zajebe fazon ako ne znaš šta je SEO. Mi smo otišli na drugu stranu i bukvalno nudimo praktično znanje ljudima koji onda to kasnije mogu bukvalno da upotrebe na svojim projektima ili kao employable knowledge. Mislim, akademija će da se širi na segmente koje mi mislimo da trebaju, naravno našem domaćem tržištu. Jedno od njih je data tracking i analitika, koja je bušna na sve strane. Mislim, ne samo kod nas, nego globalno. Ljudi zalepe analitika kod i misle da su sredili sve. I onda ima divna rečenica koju mi prodajemo kao basic health check-up ili eventualno full setup, on-site, in-app, trackovanje, svega ostalo, kao bolje doneti biznis odluke bez ikakvih informacija, nego je doneti na konto pogrešnih podataka, jer kao ako su pogrešni podaci, brate, uvijek će ti biti pogrešna biznis odluka i to kada ispričaš klijentima, klijenti su zonu. Jer ako nemaš nikakve podatke, onda makar imaš gut instinct tako koji, da ga nemaš, ne da, bi radio da, to da. Kako treba. Tako je. Mi smo počeli da uvodimo druge marketing kanale, to jest usluge, bukvalno kad su klijenti počeli da traže. I ono što je činjenica da pošto kao već smo izgradili reputaciju SEO agencije koja je dobra u tome, bilo bi jako glupo da tu reputaciju zdrobimo tako što ćemo početi da nudimo tipa paid advertising usluge sa sranjim kvalitetom. I onda smo bukvalno počeli da širimo scope usluga prosto kada smo nalazili dobre ljude koje možemo od nekuda dovučemo kod nas. Trenutno naš beogradski kanc je prepun seniora u svim granama digitala i to je divna stvar. Zato... Ergela. Da. Ergela jednorog. Nemoj moliti. ali da, jednostavno, kako je potreba se pojavljivala, tako smo je mi popunjavali. Nismo išli ne znam koliko unapred sa planovima. Ja sam poznat po tome da sam užasan menadžer i još gori business owner. Kod nas, barem sa moje strane, je sve freestyle, nema nešto previše biznis planova, trogodišnjih, petogodišnjih, jer prvenstveno svi dolazimo iz SEO-a kao backgrounda koji se toliko brzo menja da ono strategija na godinu dana može da bude posle 6 meseci neupotrebljiva. Tako nam je bilo i do sada, znači bez nekih previše čvrstih planova mogli smo da se prilagođavamo situacijama kako se dešavale i zato smo danas tu gde jesmo. A kaži mi, mislim, u nekom trenutku, dakle, vi postajete lokalno veoma vidljivi, to baš i nije bilo preterano teško, jer generalno nisu postojale i sad nisu baš česte firme koje se bave time na nekom advanced nivou. Postoje pojedinci koji su vidljivi, postoje pojedinci koji su možda specijalizovani za nešto što je super, ali kao pojedinac i dalje može da podnese količinu posla koja je relativno mala. I od nje, pošto je takva industrija, može sasvim lepo da živi, ali bilo šta što je zahtevnije, obimnije, najčešće izlazi iz okvira onoga što može da uradi. Sad, pojavljate se vi, generalno, relativno brzo, svi veliki, ozbiljni klijenti koji lokalno razmišljaju o tome, ulaze u neku priču sa vama. Koliko vam uopšte ta činjenica da ste jako dobro pozicionirani na srpskom tržištu, možda i na nekom regionalnom, ajde da kažemo, znači u poslu, a koliko je to samo teret? Pa, mislim, prvo, ta vidljivost koju mi jesmo postigli u nekom trenutku, da, prvo, nema previše firmi koje se bave time. Druga stvar, ja sam se cimao kao konj po predavanjima, blogomanijama i slično, gde jednostavno to je iscrpljujuće, je stres, ali kroz sva ta pojavljivanja i lična reputacija i reputacija firme je rasla. Nama sad to nije teret, naravno. Ono zašto to pomaže je više kod hiringa nego kod ne znam kakve akvizicije lokalnih klijenata. Radimo sa lokalnim klijentima, neki su nam veoma dragi, sarađujemo godinama. Ali jednostavno ljudi koji recimo bave se paid na Googlu, Facebooku, nebitno, žele da šire svoje znanje i čak i da su najbolji u tome u Srbiji,
Ako nemaš gde da odeš i naučiš nešto novo, neki dodatni kanal, ili ne moraš da specijališ u njemu, ali možeš barem da razviješ neko dodatno znanje, će pre doći kod nas nego u neku agenciju gde će biti najpametniji i čim dođeš tamo nemaš više od koga da učiš, nego si u fazonu, tebe se očekuje da deliveruješ. Ne znam, isplatilo se cimati, nije lako. Inicijalni klijenti su dolazili bukvalno tako što smo radili pro bono konsultinge, ono, cimate neko, jel možda pomogneš, naravno da mogu da pomognem, kao i imam vremena, što se kasnije prelivalo u paid klijente, znači bukvalno kad neko pita kao kako da razvijemo posao, kao budi dobar čovjek, znači pomozi ljudima kad možda pomogneš, ne zato što će se vratiti, ali verovatno hoće. Neminovno hoće, ako ono, ne praviš cost analizu svake stvari koju si uradio, u nekom trenutku desit će se nešto što će ti opravdati sve što si ulagao. Tako je. Nemoj da prosto ono, brineš o tome, nemoj da podiš evidenciju, nego uradi to zašto tako treba i desit će se dobre stvari. Jedna stvar koja je opet karakteristična za tebe, kroz ovu celu priču, i što si ti na globalu postao dosta vidljiviji, dosta radio negde na izgradnji svoje reputacije. Je li to bilo ciljano ili se desilo? Pa, mislim, sad kao kažem, ništa nije slučajno što radim, bullshit, totalni. Ne, ja volim SEO, iskreno ga volim, i opet, cimanja, pomaganja, ti alati koje su mi pravili, koji opet nemaš previše suvlasnika agencija ili SEO-ova koji su razvili alate vezane za SEO, sve to na neki način gradilo reputaciju, sad daleko od toga da sam ja neki top svetski stručnjak, ali da, cimaju za ono expert roundupove i slično, naravno da ćeš iscimati, nećeš dobiti nikakve pare, dobit ćeš neki bedni link koji ovako ne znači zašto je još 100 ljudi ga dobilo, ali to sve dodatno daje komadići reputacije i meni i Fordocu, što na kraju dana pomaže da se zatvore neki veliki strani klijenti koji inače ne bi došli kod nas. Koji smo, da, kao imamo agenciju, to jest imamo kancelariju u Njujorku, nemamo, imamo lika koji trenutno prodaje, ali imamo agenciju u Hong Kongu i opet reputacija mene kao suosnivača i mojih dragih kolega utiče na to da su naši partneri tamo mnogo u situaciji da mnogo lakše prodaju nešto nego da su samo njih dvoje krenuli koji nemaju background i kao sad treba da ti prodaju neku uslugu. I kada je u pitanju tvoje reputacije, kada je u pitanju to što radite sa klijentima, je bi mogao da mi izdvojiš neke momente i neke rezultate, neka postignuća na koja si posebno ponosan? Pa, mislim, veoma sam ponosan što i dalje guram ove alate koji su nam rupa bez dna, ali na kraju dana ti alati koliko god monetarno ne vraćaju pare, vraćaju na mnogo različitih načina, opet kroz to što smo mi jedna od retkih white label agencija koja može da ponudi našim klijentima, našim partnerima, te alate koje njima daju na dodatnoj transparentnosti i tako dalje i tako dalje. Druga stvar, ne moramo da plaćamo tuđe alate, samim tim neke pare se vraćaju. Ponosan sam na Elevate Digital, koji smo za bukvalno 2,5 godine izgurali da bude bukvalno jedna od top 3 agencije u Hong Kongu. I dalje je tamo sales, account management, sve ostalo se radi u Srbiji. Mi uvozimo pare, ne izvozimo pare, ali mislim, generalno, možda zvuči kao bullshit, ali ponosan sam bukvalno na ekipu koja trenutno radi i u Novom Sadu i u Beogradu, zato što ti nije sranje ići na posao svaki dan. Znači, imaš od koga nešto da naučiš, imaš dobre klijente sa zabavnim projektima, napravili smo agenciju koju ja uživam raditi, što je jedna lepa stvar. Jedan od momenata cijele toj priče je da se pojave s vremena na vreme i ono kao možda kažeš, znaš, moj prijatelj je izašao u nekom New York Timesu, na nekom Huffington Postu. Ja, eno, Radomir objavio tekst na Forbesu. Da. Je li bilo ono, takvih trenutaka i kako uopšte dođe u takve, ono, do takve situacije? Pa sad kako doći, nema ono, nema nekog pravila. Radiš jedno 15 godina i desi. Ti imaš se, da, tipa to za Forbes je, ima zilion uslova da su nas uopšte primili u Forbes Agency Council od
godišnjeg revenjua do, ne znam, reputacije koja se može proveriti itd. itd. Mislim, može se masa toga fejkovati, internet je ono bukvalno fake. Ali neke stvari kad neko dovoljno duboko kopa može da dođe do toga da li valja ili ne valja, nama je to pomoglo opet. Počeli smo malo, znači naši blog postovi, pa cimaj nekoga, pa alati kojima imamo ogroman spend, kao evo ćete objaviti naš tekst, pošto već trošimo gomilu para kod vas i tako dalje, su sve stepenice koje se vremenom naslažu do nekog nivoa gde možeš da odeš na Forbes i dobiješ autorski nalog da objaviš tekst. Fazon. I onda se svađaš sa njihovim urednicima zato što oni misle da je nešto promo, a nije, naravno da jeste promo. Kaži mi, pominješ alate koje ste razvijali, pominješ i da su oni razvijeni pre svega za interne potrebe, a onda ste videli da tu postoji prostor i za nešto drugo i zakomplikovali sebi život, kako to naravno bi šalio. Tako bi, ovaj, ajde mi objasni ono, genezu, kako je došlo, koji su alati u pitanju, čemu služe i kao kojim redom je to se sve dešavalo, zašto se dešavalo. Pa, mislim, prva alata su Dibs i Base. Opet, link building je naš neki core, proizvodimo gomilu linka na mesečnom nivou, nalaženje sajta koji će da objave tvoje tekstove je manuelni i umarajući posao. Neko je izbacio tipa tekst, e kao, uzmeš ovaj alat, baciš u Google Sheets, pa onda s ovim alatom proveriš mailove, pa ovde dobiješ link data koji sortiraš, pa onda obrišeš bukvalno 4-5 alata i gomila koraka i ti dobiješ stvarno dobru listu prospekata za link building. Ja bih u tom što ne napravimo alat koji će to sve sam da uradi. Mislim, imao je u tom trenutku jedan alat, link prospektor, bukvalno mislim da se zove, koji je radio sličan posao, bukvalno imali smo prvi... Prvu verziju, da, inače, sad kad već pričamo o alatima, mi imamo in-house dev team, drage kolege, super sve. Pre toga smo dva puta radili sa agencijama, dev butik shopovima, koji jednostavno nisu bili u stanju da razumeju zašto nešto prave. Znači, specifikacija, 1/1, sve je savršeno urađeno, ali to ne radi. Jer kao, ja ne mogu sve da stavim na specifikaciju, likovi su nam uradili base, inicijalnu verziju koju su mi digli na naš server, istestirali i obrisali sa servera. Znači, bukvalno dali smo ljudima gomilu para, na kraju smo obrisali i rekli, ajde da zaposlimo in-house deva kome ću ja preneti šta mi zašto treba i naši alati su sad takvi kakvi jesu, zašto developi razumeju zašto mi nešto radimo. Dibs je prospektor, znači nalazi sajtove na kojima je velika šansa da ćeš uspeti da napraviš link kroz određenu tehniku. Daš mu neke ključne reči, nešto. Daš mu ključne reči, izabereš tip linka koji hoćeš da napraviš, broj rezultata koje želiš da dobiješ i mi onda veoma umereno, nelegalno, skrejpujemo Google. Mislim, Google je protiv takvih stvari. Da. Skrejpujemo Google, vadimo sve rezultate, ubacujemo neku našu bazu, sortiramo, na svaki od tih sajtova šaljemo crawler koji izvlači nekih 16 spam faktora koje mi mislimo da utiču na to da li je sajt dobar ili nije. I na kraju dana ti daje opciju da dobiješ mailove od tih sajtova, bukvalno možeš da za 15 minuta pretrage aplikacije Responsive, zašto sam insistirao da mogu da pravim pretrage dok sedim u samo pivu i pijem pivu, dobiješ kvalitetne sajtove koje onda samo lagano prebaciš u naš drugi tool koji se zove Base. Base je bukvalno link building databaza, filtrabilna, searchabilna, sa određenim podacima. Da, ima i dalje agencija koja koriste Google Sheets, što jeste izvodljivo, ali nije izvodljivo kad imaš 81.000 napravljenih linkova, svaki sheet će da zakuca, koja pored toga što je laka za pretraživanje i ima sve informacije koje ti trebaju da bi napravio neki link, u isto vreme šalje crawler u određenim vremenskim periodima i proverava da li je taj link i dalje živ. Jer webmasteri su zli, webmasteri ti uzmu pare, objave tekst i onda posle 3 dana obrišu sve linkove iz teksta ili obrišu ceo tekst ili promene do follow na no follow linka i slično. Tako da mi u stvari samo pingovanjem tih linkova proveramo da li su oni dalje živi, da se ne bi desilo da na kraju mjeseca reportujemo klijentu napravljeni 100 linkova, tih 100 linkova fazom 12 bude mrtvo. I ta dva alata su nama podigla produktivnost link buildinga za ozbiljan procenat.
Problem zašto nisu toliko komercijalno uspešni, mislim, Base još uvek nismo lansirali zvanično, imamo beta testere, imamo par agencije koje ga koriste i sve, srećne su, ali je Base pravljen veoma po našoj specifikaciji. Mi nismo kao, mislim, svaka agencija različita, ima drugačiji pristup i morat ćemo da zaglupimo Base da bi ga mogli, kako se zove, komercijalno lansirati. Naravno, radit ćemo sa našim dragim drugarima iz Apsuma koji nam uvale 7000 lifetime usera koji nam posle toga 8 godina piju mozak na slamčicu, ali dobiješ live cash, brze pare, pa svi su srećni. Šta još postoji od alata? Pominjao si da ih je više? Postoji Reports, koji je u stvari komercijalno najuspešniji. Radio sam jel, u Dejanu, radio sam u Fastbridgeu, sad Fordots. Izveštaj klijentima je cimanje. Da bi napravio na kraju meseca, ne znam, klijenti plaća paid kampanju na Google i Facebooku, ti moraš da potrošiš sat vremena minimum, nekad dosta više, da bi povadio informacije iz Google Adsa, iz Facebooka, to spakovao neki Excel, pa ispisao PowerPoint prezentaciju, je vidite, ovo smo radili, ovo su rezultati, ovo je spend, ovo ste dobili. I jednostavno troši gomilu vremena. Mi nismo izvrili toplu vodu, plaćali smo drugi alat, ali smo skontali da gomila stvari koje nama treba ne postoji ni na jednom drugom alatu. Napravili smo bukvalno live reporting dashboard. Znači, ti dođeš nama kao klijent, dogovorimo se šta su nam ciljevi kampanje, šta je ono main goal, šta su KPI-vi koje treba da pratimo pored cilja, povežeš analitiku, Search Console, Ahrefs, neki alat za ranking se, Google Ads, slično. Natrpaš sve te KPI-ve na dashboard koji se ponaša kao analitika, biraš data, to je timeline koji hoćeš podatke, downloaduješ brze, lepe PDF izveštaje i u najboljem slučaju kada imaš klijente koji su tech savvy, koji kontaju šta se dešava ili marketing menadžere koji rade kod njih, pošilješ im link do tog izveštaja. Znači ta... Ne mogu da ga vide live. Tako je. I onda ne moram, onda nemaš više onaj... Da ga li stave na televizor. I, ima i ta opcija. Nemaš više onaj client servicing koji jede dušu, bukvalno, ali ima razlog zašto se dešava, to je da te zove klijent i kao, e, koliko smo linkova napravili ovaj mesec, ili e, koliko smo prodaja iz, od organic trafika i tako dalje. Kao, bukvalno pošelješ mu link, čovjek klikne na link, vidi live data, u stvari ne vidi live, ne vidi današnje podatke, vidi od juče, pa zato što moramo da keširamo informacije, ubi nas analitika. Da. Ali time se štedi ne samo vreme na reportingu, nego se štedi i taj client servicing, pozivi, cimanje 15 puta dnevno, šta se dešava. Kao, evo ti, brate, izvešta, vidi, ako ti nešto baš nije jasno, nazovi, rešit ćemo i onda kao dobiješ upit. Pitanje, e, a šta je ova metrika? Kao, aj hoveruj mišem preko naslova, brate, definiciju smo ti ispisao. Ali da, mislim, to je jednostavno deo rada sa klijentima. Agencije, kada mogu, beže iz servisinga u produkt. Mi volimo da radimo s klijentima, to je dobar cash. Čak i da alati prave ogromne pare, mislim da ne bi gasili segment rada sa klijentima. Jeste izazovno, ali nije užasno. Jedna od tema kojima ćemo završiti razgovor kasnije, ali bih se sad dotakao nje jer bih tu onda zaokružio Fordots priču i prešao na Tarzaniju. Ova jedna tema je i knjiga koju ćemo na kraju podeliti. Pre nekoliko nedelja je krenula cela priča oko toga da si ti napisao knjigu, da mi smo neki znali da to dešava i ranije. To sve, onda to je izašlo preko interneta. Na internetu je izašla tvoja knjiga i piše sve to i The Good Book of Fashion, lepa knjiga sve. Neki video sam i neki drže u ruci pa se slikaju sa njom, kao na vinjak. Tako je, tako je. Fan strani, vrlo slično. Znači, kolege su bile inspirisane jedan dan i dobro su se zezali. Bastina knjiga Around the World. Da. Zašto knjiga, otkud knjiga, šta je knjiga? Knjiga kao alat je još dodatni način da se radi na brandingu i Radomira i Fordoca. Gomila ljudi pravi e-bookove koje realno niko nikad ne downloaduje ili pročita. Mi smo se iscimali da ovo bude malo zbiljnija priča. Trajala je bukvalno godinu i po ili dve.
Znači, ima posla, ima peglanja, ima pisanja, ima rewriteovanja, imaš ghostwritera koji ti piše dobar deo, ali je to samo meso koje nema ništa u sebi, samo blah. Par mjeseci sedenja u samo pivu svako veče i dopisivanja, brisanja, ubacivanja činjenica i svega ostalo da bi to bio sadržaj koji će nekome da da neku vrednost. Postoje SEO knjige, naravno gomila. Te knjige obično pokušavaju ljude da nauče SEO. SEO, kao što smo rekli, menja se na ono par mjeseci. Nemoguće ga je naučiti kroz knjigu, mislim, barem je meni nemoguće. Ja sam to gađao iz malo drugačijeg ugla, a to je da, otprilike kao predavanja na DCI-u, gde ja tebe ne mogu da naučim SEO-u, ali mogu da te naučim šta je SEO, koje su vrednosti, kako nešto radi unutar toga, ne da bi ti to radio dalje, nego da bi razumeo kako radi i kako bi opet sprečili zle SEO agencije da te zajebu za tvoje pare. U suštini da te nauči da razmišljaš o tome na pravi način, da razumeš... Da možeš teorijski, da možeš dobro da radiš sa in-house SEO-ima ili sa nekom agencijom koju hajruješ. E sad, prelazimo na neformalni deo druženja. Tarzanija. Pričali smo sve vreme o nekakvom sadržaju. Pričali smo jedan deo vremena i o tom nekom vanserijskom sadržaju koji nastaje. Vanserijski sadržaj ima tu tendenciju da se spontano širi i ispunjava svaki slobodan prostor. Tarzanija je priča koja je onako vrlo neobično od samog početka do toga u šta je danas prerasla kroz druge pojavne oblike, ali ono što je meni bilo fascinantno od samog početka, ono, pojavilo se na internetu lokalnom koji konstantno kuburi sa kvalitetnim sadržajem za čitanje, za one koji hoće da čitaju. Znaš, ono, ljudi ne čitaju duge sadržaje. Ne čitaju tvoje duge sadržaje, inače čitaju. Ovde smo došli do tih nekih dosta obimnih, kabastih tekstova u nekom nepreterano atraktivnom pakovanju nekakvog WordPressa koji je tu bio. Ja sam ga skucao. Ali koji u suštini, ti si znao HTML, ali u suštini dobiješ nešto što je potpuno nevjerovatan underground brand. Kako se to desilo? Ko su ti ljudi? Ti ljudi su neki od najkreativnijih ljudi koje sam ja upoznao u životu. Sa gomilom njih i dalje dragi drugari. Mislim, jednostavno, Tarzan je sad u situaciju kako jeste zašto su autori odrasli. Bukvalno ne možeš više da pričaš. Nema ništa gore neko čovjek. Tako, užas. Mislim, cela priča je nastala solidno slučajno. Kor ekipe je tada bleo na Vukajliji. Ali Vukajlija je samo po sebi solidno short form sadržaja. Ideja je bila, pošto su svi, jel te, super kreativni pisci, mislim da je Franky došao kao, evo ćemo da pravimo neki sajt, ne znam šta ćemo, kako ćemo, a na kraju se izvećalo da to bude da bude muški magazin, jer toga fali, a imaš piva, žilete, gluposti, kondome koji će se svi oglašavati tu, jer kao za Boga muški magazin nema ih. Međutim, to je sve otišlo totalno užas, kontrastrano od svih planova koji su bili. Ali je činjen, mislim, niko nije zaradio pare od Tarzanije. Znači, svi smo lupali ogromne količine vremena i energije u taj projekat. Niko nije zaradio pare, ali je Tarzanija meni direktno uticala na moj profesionalni život. Jer kao prodavajući oglasni prostor Tarzanije, Fastbridge-u, čovjek je skontao da kao, ok, momci, sad završili smo celu tu priču u Tarzaniji, nego čime se vi bavite, kao, pa ja sam kao SEO tu u nekoj australijskoj firmi, je pa kao strava, mi ćemo da imamo uskoro kao oglas za SEO, pa kao posleću ti, kao ne znam baš mnogo SEO-va, i tako sam ja u stvari dobio posao u Fastbridge-u. Gomila ljudi je dobila neke svoje poslovne prilike zbog Tarzanije, deo ekipe je migrirao na video sadržaj na dnevnjak, i to isto ide fino. Generalno, sadržaj bez cenzure na Tarzaniji je pomogao da Tarzanija bude fenomen pod znakovima navodnika, kakav jeste, ali u istom trenutku je nama zapečatila biznis priču Tarzanije.
Gospodin Aranđelović koji je tad radio u Directu je imao sastanak sa nama, mi napaljeni klinci kao, brate, imamo, ne znam, 300.000 poseta mesečno, nema sajta kao što je naš, mi ćemo se namlatiti pare. I dolazi Vlada i kaže, bukvalno, e, klinci, nema tu para od toga. Brate, kako nema para, kao vi, koliko imamo trafika, kao, brate, niko ne zna da se oglašava na sadržaju koji je dupe 2012 ili još neki mnogo užasniji naslovi, sami po sebi veoma opisni, ali to nas nije sprečilo da se piše od država i da se mi cimamo oko te prodaje. Na kraju dana Tarzanija je pravila neke parice koje su se delile među autorima, ali realno mislim da je možda Black neko vreme živeo od Tarzanije kao gloduri, kao community menadžeri, kao bukvalno sve, ali van toga te pare jednostavno nisu postojale. A kada imaš takvu količinu kreativaca na jedno mesto, ali kreativaca koji su potpuno nesputani, znači užasni, u svakom smislu, kako izgleda uopšte ono kao organizovati celu priču? Jer, mislim, da bi to imalo nekakvog smisla, to ipak mora da ima nekakav kontinuitet, ono, da se neki red zna da će biti svaki dan neki tekst ili svaki drugi ili jednom nedeljom da postoji nešto. Probali smo gomilu stvari. Realno to nije bilo. Imamo kolege koji, evo, bukvalno sad kad se sretnemo kao, e, pišem tekst do vikenda. Mislim, to je bukvalno sad već interna zajebancija, jer prvo ne možeš da nateraš kreativnost. Bar, mislim, ja sam, imam verovatno najmanje tekstova na Tarzani. Mislim, nisam ni pisao toliko koliko sam se bavio sa insightom i pokušajem da se proda nešto. Ali je svaka u stvari što je bilo dovoljno autora. Pa je uvek neko imao nešto da napiše, pa je kao neki kontinuitet se dešavao. Ali, ne znam, nije tu bilo previše organizacije. Jedna Facebook grupa zaključana, chat unutar te grupe i rokanje tekstova, što redakcijski gde neko ima strava temu, pa svi rokamo komentare, pa neko sedne sredi to i objavi tekst, do nekoga koje je ono, Ariel koji je radio kao strava research pre samog pisanja, šta je drugo učinilo za čovečanstvo, serijal najbolji tekst na Tarzani, do ljudi koji su imali strava kreativne tekstove, što devojke, što muški deo ekipe. Devojke su generalno imale mnogo užasnije tekstove nego muškarci. To ne znam. Ne znam šta da mislim po tom pitanju. Kako kreće kraj? Tarzanije? Pa sve manje i manje sadržaje, bukvalno. Mislim, jedno vreme, ako se ja ne varam, mislim, pošto smo mi živeli za to da sačekamo novi status koji će izađe, jer su statusi često bili bolji. Bolji nego te, da. Ovaj, jedno vreme mi se čini bukvalno da su tekstovi, već je bila velika baza i mnogo toga je evergreen u suštini. Da. Da su se tekstovi masovno onako reciklirali, ali da je i dalje taj ono, community management bio fantastičan i da je to imalo svoju priču, ali ono, onda odeš na sajt i kao da vidim nešto novo i nema ništa novo. Nema, da. Uspeli su malo da produžimo, kako se zove, život na aparatima kroz update samog sajta, gde smo ubacili onaj infinite scroll koji ti posle teksta otvara random tekst u istoj kategoriji. Znači, pročitaš novi tekst i on te baci na 2012. pa na 15. pa i ljudi su nailazili na gomilu teksta koji su bili zakopani u arhivama koje jednostavno nisu čitali. I neko vreme je bukvalno sa ono 1,1 stranice po poseti, jer kao imaš jedan tekst u nedelju dana, nemaš šta da više da čitaš, skočilo na 3,6 stranice po poseti gde su ljudi jednostavno čitali tekstove koje su nekada davno promašili fazon. Ali mislim, početak kraja je bukvalno bio to, manje sadržaja, ljudi koji su dobili full time poslove, par njih je postalo očevi. Ono, opet, ne možeš da pišeš o studentskim ljubavima fazom kad ima ženu i dete i posao od 9 do 5 fazom. Ili makar ne možeš ako žena zna da si ti tako. Probali smo, kako zove, da nađemo, mislim, imali smo ideje da zavrtimo Tarzani V2 ili nešto, da se ubace neki novi klinci, nešto, ali poučeni iskustvom tekstova čitalaca, to je bukvalno jako teško. Tekstovi čitalaca su obično bili ljudi koji su već opterećeni uspehom ili kvalitetom i kreativnošću
stranih autora, pa su to nadomešćavali sa dodatnim uber vulgarnostima, koje realno, ako su misplaced, ne rade baš isti posao. Imali smo, kako se zove, i par failova ili uspeha sa tekstovima čitalaca, kada nekako kroz uredničke pukutine se provukao tekst sa naslovom Sveti Sava o tome kako Sveti Sava ide po selima i, jel te, radi posao, koji je bio toliko užasan, mislim, kvalitetno užasan. Znači, nema ništa. Znači, bukvalno kao da ga je napisalo dete, možda ga je čak i napisalo dete peti raz osnovne škole fazon, gde je nama 30.000 ljudi nedelju dana opštilo sa svom rodbinom, gde smo imali situaciju kao ne, kao čitaoci imaju pravo da... Tako je, čitaoci imaju pravo da daju svoje mišljenje, nećemo ničiji komentar obrisati, nema banovanja, to je sve u redu. I onda u jednom trenutku neko sam rekao, briši. Obrisali smo zilion komentara, banovali 10.000 ljudi sa sajta, sa Facebook page-a, banovali smo neke IP-ve konta da smo pola Beograda banovali. Ali, mislim, na kraju dana autori su bili u fazonu, brate, to je moj sadržaj, ja sam ga pisao fazu 7 dana i onda mi ti dođeš i napišeš komentar, to je sranje. Ja ću te banovati. I onda se dešavaju situacije, ovo je najgori tekst u istoriji ispod komentari, ovo je najbolji tekst u istoriji, tako, mislim... Community Tarzan je ozbiljan community ljudi koji su čitali da bi pljuvali ili su čitali da bi uživali, ali su svakako čitali i to je bilo veoma cool. Stranica je razvaljivala, mislim da i dalje na neki 300.000. Bukvalno u jednom trenutku smo imali engagement koji je bio preko 100% organskog. Bez para, mislim, otkud nam pare, sirotinja smo. Našli smo formulu gde bukvalno samo izabereš određenu grupu ljudi, ljudi koji šetaju kerove, ljudi koji kreće nešto, izmisliš neku grupu ljudi i onda je urediš toliko da svi ostali polivaju po njima dok se oni brane i kao engagement je strava na postovima, ali baš kad treba da... Bili ste youtuberi prije youtubera. Tako je. Upisano. Ali kada treba, kako se zove, da podigneš aktivnost na stranici kako bi neki tekst možda imao bolju prođu, rokneš pre toga status, burek je sa sirom i onda imaš 10.000 bosanaca koji su u zonu sram vas, bilo, sirnica, prepirke, napušavanja, ali post ima ogroman organic reach, posle toga ide tekst koji takođe ima. Rekao si da je dobar deo tih nekih core autora kasnije u nekom kreativnom domenu se realizovao i kroz druge projekte. Šta se dešava sa, mislim, u kom trenutku i ko čini ekipu koja je prešla u format videa i imala emisiju i tako dalje, i YouTube kanal koji dalje povremeno objavljuje nešto. To su sve ljudi koji su dobrim delom, ljudi koji su bili aktivni tamo i to je ono kao friendly projekat. Pa da, mislim, Tarzan je kao što je Vukajlija Tarzan i bila odskočna daska, jer kao prvi tekst su se šerovali tamo, ti ljudi su već imali neki following na Vukajliji, pa je brzo došlo do ono 5.000, 10.000 poseta koje dalje su rasle prirodno i dnevnjak sadržaj se šerovao na Tarzan i ono, objavili smo se blog posto i šerovao se na page-u da bi se napravio taj inicijalni traction, što bi rekli. Da, u jednom trenutku se jednostavno ljudi pravili više para od dnevnjaka nego Tarzan i naravno da će se fokusirati na taj projekat i to je skroz cool. Mislim, njih je tamo četvoro, petoro sigurno koji su pisali na Tarzani i u istom trenutku radili dnevnjak i onda naravno prešli full focus na dnevnjak. Da li misliš, mislim, nisi konkretno u toj priči bio toliko aktivan, ali volio bih da čujem tvoj neki stav, jer vrlo često kada pričamo o kreiranju nekakvog sadržaja, u principu, ljudi najčešće imaju jedan od dva stava. Ili da je najteže pisati, jer ne znaju da pišu, pa im je onda teško, ili da je najteže snimati video, jer je to sad ne znam šta. Pa ne mogu ti tu odgovoriti, zato što sam ja, kažem ti, kvantitativno bedan pisac. Imao sam, ne znam, možda 5 tekstova sve ukupno na Tarzaniji, a nisam nikad radio sa dnevnjakom videe, tako da stvarno nemam pojma. Ali je interesantno da je gomila ljudi koji... Mislim, kolega, jel te, sa Tarzanije, koji su se veoma dobro snašli i u glumačkoj postavi, tako da, ono, kontram da kad si kreativan, ide ti,
E sad, da li je to u slučaju svakog formata, ne znam, ne mogu da garantujem, ali oni su se dobro snašli. Koliko uopšte, jedan od gostiju ovde je naš zajednički prijatelj Aleksandar Rašković. Da. Volim Rašković. On je pričao ovde o fenomenu YouTube-a, YouTubera, o YouTube SEO-u. Kada pričamo na te teme i kada pominjemo YouTube u tom nekom kontekstu, vrlo često ona prva rečenica koja se kaže, ok, Google je najveći pretraživač na svetu, YouTube je drugi najveći pretraživač na svetu. Vaš posao je SEO za standardno pretraživanje, ali koliko ste uopšte, koliko primećuješ da je YouTube SEO postao značajan i koliko uopšte ono kao klijenti imaju svest o tome i imali upita, razmišljate li da uđete u tu priču? Pa nismo zalazili, mislim, mi smo se više fokusirali na drugu stranu, a to je ASO, to jest App Store optimizacije, jer gomila klijenata su u stvari appovi ili SaaS-ovi koji se takmiče na tom segmentu. I ASO i YouTube SEO teorijski su jednostavnije verzije ovoga. Jer imaš jednostavno manje... To su prerano. Pa da, ali imaš premalo segmenta koje možda optimizuješ na jednom tipa, na jednom videu naspram celog sajta koji je full dinamički, imaš servere, imaš CDN-ove, imaš gomilu stvari sa kojima možeš da radiš. Ovde imaš title, tagove, description, eventualno komentare, neke nešto. Nije, kao, trebalo bi da je lakše, ali je problem sa videom što je to skup format sadržaja. I nema previše klijenata para da to gledaju kao baš kanal akvizicije i kad imaju para nemaju kreativnosti da jure takve stvari. Jer kao video je random prosek video, još samo jedan od prosek videa na YouTube-u koji ti realno neće doneti value za te pare koje si ulupao da bi ga snimio. Da li je to animirani, ilustrovani video ili je full glumci, slično. Šta sam isto primetio kao fenomen, opet dotiče se ovoga, nije direktno vezan za sam SEO, ali sada smo trenutno u podcastu. Podcast je onako prilično ponovo negde emerging format. Primetio sam kao vrlo zanimljiv fenomen, ok, kao sve to ljudi traže pomoćnike koje bi im pomogli oko toga, ljudi da im traže goste, da im traže sponzore za podcast i tako dalje, ali šta sam primetio isto da se pojavilo i deluje mi kao vrlo zanimljiv princip, a to je bukvalno varijanta tražiš ključ u ruke, rešenje za tvoj biznis za podcast. Ti praviš neki SaaS, interno nemaš nikakve resurse da bilo što proizvedeš, tražiš zanimljivog hosta koji je i nekakav menadžer koji će da ti ključ u ruke da kontent koji ti hoćeš, koji će da bude brendiran u tvoj podcast. Ne da ti kao budeš sponsor njegovog nečega, nego on pravi tvoj podcast i daje ti to kao rešenje. Dobro. Iskreno, nemamo previše iskustva sa podcastima, naročito ne kao nekim kanalima za akviziciju. To može da bude, barem iz moje perspektive, neki dobar brand builder koji diže awareness tebe kao hosta, proizvoda ili generalno kanala, ali ne znam koliko se isplati cimati, jer na kraju dana mi smo u performance biznisu gde ono izvlačimo najveći return of invest za određene pare koje imamo na raspolaganju. Ovo zahteva cimanja. True, ti sad moraš da sediš ovde sa mnom sat i po vremena. Pogreši čovjek. Trošiš gomilu energije i vremena da bi izvukao emisiju koju ti moraš da promovišeš dalje. Jednostavno, pretrage za takve stvari ne znam koliko. Posle, da, možeš neko pretraživati kao Radomir, pa kao dobiti i ovu epizodu, ali na kraju dana nisam siguran kako bi to najbolje leveragovao da neki klijent izvuče neku korist za akviziciju. Evo ti dve ideje, mislim, vrlo konkretno na našem... Sa prodeš ovo. Ne, nego fascinantne su mi neke stvari vezane za podcaste. Ok, mislim, mi smo tržište koje ne konzumira ništa što je audio, kod nas nema ni audio knjiga, da kažeš uzbiljnije mobilo. Pazi, što se tiče audio, izvini što ti prekidam, što se tiče audio formata određene informacije, generalno najbolje, mislim, tekstovi koji najbolje prolaze su tekstovi koji u sebi imaju pisani sadržaj,
koji imaju neki embedovani YouTube za ljude koji vole da, da jednostavno konzumiraju video sadržaj, imaju ljude koji imaš audio zapis koji voziš, slušaš. Što je više takvih različitih sadržaja, to je sama stranica bolje optimizovana iz korisničkog iskustva, samim tim donosi veću vrednost i Google-u i sam korisniku. Tako da, iz te perspektive, da, to će obogatiti sigurno kvalitetom neku stranicu, ali i dalje ne znam kako bi izvukao maksimum. Lepa stvar sa formatom je što je u pitanju long form. Kad imaš long form, ima mnogo toga što nakon toga možeš da repurposuješ. Ima mnogo toga što možeš da izvučeš kao zanimljiv koristan citat, which is nice. I jedna stvar koju sam ja primetio na našem slučaju, nema mnogo podcasta, naročito long forme koje imaju transkript, mi ga imamo, postoji ne mali broj ljudi koji čita pojačalo. Ja ne znam zašto bi neko čitao sat i po razgovora. Ok, može da ga pročita za manje od sat i po, ali zašto bi neko čitao to ako može da sluša, posebno naši divni glasovi. Ali zapravo dosta ljudi to radi. Ono što sam skapirao da je jedan od faktora zbog kojih ljudi možda malo više bave tim transkriptom, iako ga možda ne čitaju celog, je da nađe gde je nešto što njega zanima, pa onda otprilike klikne u samom podcastu gde to može da bude na otprilike ko minutu. I to je negde razumljivo i okej mi. Ali zapravo, iako je taj format izuzetno dug, postoji dosta ljudi koji ga čita. Znaš, to može da bude možda potencijalno interesantno. To je cool, samo što su mi to gledali, nikad taj projekat, nažalost, nismo realizovali. A to je da klijentima, pored sadržaja koje im nudimo kao content koji će objaviti na samom sajtu, radimo i audio zapis tog sadržaja. Jer recimo ja radim, moram da kucam neke mailove, vidim Strava tekst, ali vidim da ima 10.000 reči gde ću se usrati dok ga pročitam, a nemam vremena da se fokusiram toliko na tu stranicu. Ja bih voleo da mogu da pustim... kako se zove to, naraciju tog sadržaja i da nastavim da radim to što me interesuje. Ali čak smo kupili mikrofon, kolega Bogunović je bio naoštren da krene sa tim, nažalost nikad nismo radili nijedan tekst u tom formatu, ali bih voleo da probam, čisto da vidim koliko ljudi bi, nisam nailazio na to ranije, kontent da bi određena populacija to na taj način konzumirala. To je opet super... super forma sadržaja, daje ti opciju tebi kao čitaocu, super tebi, super Google. A nije loše ni za upsell. Tako je. Ono što mogu da ti kažem, kada pričamo o engleskom jeziku, zapravo text-to-speech engine-i mogu da budu vrlo prihvatljivo rešenje. Čak i na srpskom, ovo što radi ekipa sa audio laboratorije, mislim, dobro, na FTNU, čak i to na srpskom je zapanjujuće dobro. Na engleskom ima engine-a koji to rade bukvalno da u nekim situacijama jedva provališ. Da je, ja ću sad da, mislim, u procesu je, pošto je knjiga, jel te, u paper formatu i u e-book formatu, jedan od drugara koji je imao nekog iskustva sa naracijom, koje je pravo naziv za to, će da odradi Audible verziju knjige. Mislim, prvo da dignemo i tu verziju na Amazon, jer zašto ne? A drugo, hoću da vidim kako to sve zvuči, zato što potencijalno neke ozbiljne sadržaje na koje ulupaš stvarno gomilu vremena, bilo bi cool da prebacimo i u voice format, jer opet, zašto ne, naročito ako je cena prihvatljiva i plus dobiješ dodatno nešto, ti kažeš upsell ako smo klijentu prodali nešto za XY, ako mu usto dodamo i audio zapis tog dela, zašto ne bi to mogu da dignu na YouTube, pokriju tipa neke pretrage na YouTube-u, daju svojim menadžerima koji će biti svaka čast. I gomilu tog sadržaja mogu da repurposuju za social, za šta god. E pa dobro, Radomir, lepo se mi ispričao smo. Apsolutno. E sad, pošto smo pominjali toliko tu knjigu, knjiga je ovde, mnogo je lepa. Pogledajte koliko je lepa, knjiga ima zemlja na njoj. Vrlo ekskluzivno, tri primjerka ove knjige ćemo podeliti onima koji budu srećno izvučeni na osnovu njihovih komentara ispod našeg YouTube videa. Dakle, ostavite komentar na YouTube-u pre izlaska. Radomir je zgodan, Radomir je lepo. Može da i pohvalite njegovu majicu i njegov fizički izgled i šarm i duhovitost.
Šalu na stranu, znači komentari na YouTube-u, pre izlaska naredne epizode ćemo izvući tri veoma, veoma, veoma srećna dobitnika. Ja ću sad da nateram, kad završimo snimanje čoveka, da potpiše knjigu, jer što ne bi potpisao knjigu, što ne bi bilo još vrednije jednog dana, kad bude izašla druga, kada treća, četvrta. Dobro, nećemo baš na tu stranu, ali onako dodatno da je emocionalizujemo. Apsolutno. I ovu epizodu podržala je Infostud grupa i hvala im na tome. Tebi hvala što si bio. Hvala što si me slušao. A vama hvala što ste slušali nas dvojicu koji sedimo i pričamo gluposti. I kao i do sad, molim vas za komentare, predloge, ideje, koga da zovemo, koje teme da obradimo. Bez toga mi tumaramo u mraku, a uz vaše komentare ovo sve može da bude još bolje i mi ćemo se maksimalno potruditi da bude tako.